budi ono što jesi. Da, sećam se kao da je juče bilo. Vetar je tako snažno duvao da sam mislio da će da me iščupa. Znaš, ali od tog dana naprosto obožavam vetar u svojoj krošnji. Baš kao što voliš i kada sam ja u tvojoj krošnji, Ostoja. Jeste teško biti drvo, ali nije lako ni biti plavka. Božanstveno je kako samo krstari među oblacima. I ja želim da osjetim vetar na licu. Dakle, želiš da budeš ptica? Ne, želim da budem drvo. Hajde da igramo školice, Ružo. Uvek igramo školice, Zekane. Igraćemo se krugova. Školice! Krugovi. Hej, Ružo, Zekane! Dođite da vidite Stanu, nećete verovati. Konačno! Nešto što možemo zajedno da radimo. Šta to radiš, Stano? Ja sam drvo, naravno. Pa šta radiš, pošto si drvo? Osjećam povetarac u krošnji. I posmatram stvari i puštam mala stvorenja da se igraju u mojoj krošnji. I pročišćavamo vazduh koji udišemo. Mislim da je najbolje da budeš ptica. Juhu, ko hoće da se igra? Eno, Medonje, da se igramo krugova. Može li školice? Ja bih da igramo fudbal. Baš imaš lep pogled odatle, zar ne, Ostoja? Posmatraš drugare kako se igraju i zabavljaju. O, i drveće ume da se dobro zabavlja, Stano. Zaista? Da. Žirići! Ljubi, Stano, skoči, skoči! Žirići? Ne želim krugove. Igra mi se školice. Zašto ne možemo fudbal? Nećemo da igramo fudbal, ni školice, ni krugove. Igraćemo nešto novo. Znam, ako Stana može da bude drvo kao Ostoja, zašto i mi ne bi glumili jedni druge? Ja ću da glumim Baneta. U redu, a ja ću da glumim Ružu jer sam najbolji u svemu. Mogu li ja da glumim tebe, Medonjo? Ti stalno bereš voće i pripremaš lepe kolače. U redu, Zekane, ako ja mogu da glumim tebe. Jedva čekam da dremam u tvojoj ljuljašci. Zamenimo se. Zdravo, Plavka. Hajde da se trkamo. Otkud ti u Banetovom automobilčiću? Glumim Baneta. Gledaj kako pobeđujem. Ali nije fair. Nisi rekla sad. Pom, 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 pom. Hajde, Bane, otpevaj mi pesmu. Molim? Ti si Ruža. Ruža uvek peva pesme svom Zekanu. A ja sam Zekan. U redu. Zekane, Zeko, živeo nam ti. Zekane, Zeko, volimo te svi. Niu, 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 niu. Hvala ti, a sada moj jojo. Šu, to me golica. Uživam da posmatram naše drugare. A odavde sve izgleda neobično. Ruža se vozi u autiću dok Bane peva. I... tako me boli granje. Pokušavaju da budu neko drugi, ali ja nikako. Najbolje je biti Plavka. To gnezdo je divno. Da pogledam.
O, polako, Plavka. O, ne. O, preteška si. Pokazat ću Loli svoj kostim drveta. Veoma lepo. Zapravo, Bane ne voli cveće, već samo fudbal. O ne! Banetova omiljena lopta probušena je. Kako Medonja može da nosi ovaj debeli džemper? Prokuvao sam. Ne, Medonjina korpica. O, da. Već sam se navikao da budem ruža. Ova ljuljaška je tako udobna. Bane, hoću reći, ružo, polomio sam Zekanovu ljuljašku. Šta sada da radim? Ne znam. Ti treba da znaš, ti si ruža. Ona uvek pomogne Zekanu. Tako je teško da budem neko drugi. Ne želim više da budem ruža. Ja sam Bane, niko drugi. Kakav divan kostim, Stano. Želela sam da budem drvo, ali kada sam videla svoje drugare kako se igraju, opet sam poželjela da budem Stana. Zabavno je da budeš neko drugi, ali jedino je moguće da budeš ono što jesi. Ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem drvo. Oprosti zbog lopte, Bane. O, ne brini, i ja sam svašta zabrljao. Hej, Zekane. Da? Možeš li ponovo da budeš pravi ti, pre nego što Medonja sve upropasti? Ova igraonica je zaista premala za mene. Žao mi je, Medonja, ali polomio sam tvoju korpicu. U redu je. Polomio sam ti ljuljašku. Šta? Najbolje je biti Plavka. Haha, ja sam najtalentovanija. Najbolje je da budemo ono što jesmo. Postoji nešto što svi umemo. Da pomognemo jedni drugima. Kao nova. Gotovo. Očistio sam. Više ne glumiš drvo, Stano? Ne, nisam baš uživala u tome. Pa, drago mi je, jer danas nije imao ko da me onako zasmejava. Nedostajala mi je Stana. Hvala, Plavka. Da, ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem Stana. Želim da budem drvo s vetrom u krošnji Ostoja. Hajdemo, Stano, vreme je za igru. Ali više volim da budem Stana. Stižem! I to najbolja Stana na svetu. Najbolje je da budeš ono što jesi, pogotovo ako si Plavka. Tada! Plavka, jesi li dobro? Ako sada pogodim, ja ću pobediti. Ako bi mogla da budeš neko drugi, koga bi izabrala? Ne znam, Zekane. Recimo, mene! Srećna sam što sam ono što jesam, hvala. Ali ja sam brižan, zabavan sam, imam prelepe uši. Ometaš me u igri, Zekane. I uvek pobeđujem. Vidiš da sam u pravu? Zekane, namerno si to uradio. Da, sjajno je biti Zekan.
Zekan ide na mesec. Mesec je ogroman, Ružo. Pitam se kako je tamo. Čuo sam da je mesec napravljen od sira. Baš bih voleo da ga gricnem. Ne bih rekla, Zekane. Voleo bih da odem na mesec. Pojeo bih ga, hodao po njemu, upoznao ljude sa meseca, iskakutao s njima. Idem na mesec s mesta. Ali kako? Nisam sasvim siguran, ali smislit ću. Sutra uveče putujem na mesec. Ali, Zekane, mislim da nije baš tako jednostavno. Mesec. Mesečeva prašina. Ukusni sir. Zekane? Gde si? Ne mogu da verujem. Zekan zaista pokušava da otputuje na mesec. Misliš da će da ti uspe, Zekane? Mesec je veoma, veoma daleko. Nadam se. Skočit ću veoma visoko. Čitav dan ću da vežbam dok se mesec opet ne pojavi. Zekane, tu si. Stigla si na vreme, Ružo. Zekan će da skoči do meseca. Zaista? Da, i treba dosta da treniram pre polaska, tako da, molim vas, ostavite me da vežbam. Mislim da sam spreman. 5, 4, 3, 2, 1. Poleći! Ne mogu dovoljno visoko da skočim. Maši krilima, tako ćeš stići dalje. Ali ja nemam krila. Onda maši rukama. Napred, Zekane! Tako je. Maši jače. Skači, Zekane. Snažnije, snažnije i leti! Oho! Zdravo! Jesi li ti čovek sa meseca? Jesam li stigao na mesec? Jesam li stigao? Ne bih rekla, Zekane. Nema veze. Stići ću kad tad. Nekako. Jedan veliki korak za Zekana. Jedan veliki skok do meseca. Sjajno, Zekane. Izgledaš kao pravi astronaut. Sjajno. Treba da pojedem još sira da bih bio snažan. Ali kako da stignem na mesec? Šta je to? Šta radiš, Zekane? Tako si smešan. Moje svemirsko odelo. Idem na mesec čim saznam kako da stignem do tamo. Ali tebi treba raketa. Raketa? Da, i ja ću da je napravim za tebe. Sjajno! Pa, šta čekamo? Požurite ako je lansirate večeras. Mesec uskoro izlazi. Moja raketa će da te odvede na mesec za tili čas, Zekane. Jedva čekam! Mogu li ja da krenem? Žao mi je, Bane. Ima mesta samo za jednog. I to je moja ideja. Ali možeš da ideš čim se ja vratim. Hvala, Zekane. Šta kažeš, Plavka? Nije loše, drugari. Pa, šta je na tom mesecu? Ne znam, ali se nadam da je napravljen od sira i da je preplavljen razigranim svemirskim ljudima i plavim zekama. Mislim da bi to trebalo da proverimo. A ja sam stvorena za to. Prepusti sve meni. Hej, Plavka leti čak do meseca samo zbog mene. Samo još malo. Uspeću. Još samo malo. Juhu, ja krećem kući, ko da si se ti zaputila.
letim do Meseca da vidim kako je tamo. Haha, do Meseca? Udaljen je 1000 kilometara. Mnogo je daleko. Jesi li spreman, Zekane? Da, požuri, Stano! Vreme je da lansiramo raketu! Put je veoma dug i sigurno ćeš da ogladniš. Ispekla sam mesečeve biskvite i napravila sok. Plavka, vratila si se! Šta si videla na Mesecu? Da li je Zekanu potrebno još hrane? Mesec, da. Malo je hladenjikavo. Ne brini, Zekane. Ovaj mekani termofor će da te ugreje. I ima i sunca i kiše. Naočare za sunce, šešir, kišobran i čizme. Gotovo. Sve je spremno. Da li je Mesec napravljen od sira, Plavka? Da. I sladoleda od banana i hleba i bresaka. Hajdemo! Vreme je za polazak. Ovo je pravo mesto za lansiranje rakete. Najbliže je Mesecu, drugari. Jesi li spreman, Zekane? Završio si obuku? Poneo sve što treba? Da i da. Srećno, Zekane! Srećan put na Mesec! Jupi! Srećan put! Hvala, drugari! Svima ću doneti jedan komad Meseca. 5, 4, 3, 2, 1, poleci! Nestao je! Zaustavite raketu! O ne! Siroti Zekan! Zekane, jesi li dobro? Imala si pravo, Ružo. Nikada neću stići do Meseca. O, Zekane. Samo kada bi Mesec bio blizu, kao i njegov odsjaj u ovom potočiću. Ako Zekan ne može do Meseca, možda Mesec može do Zekana. Zekane! Požuri. Zekane, požuri! Vreme je! Za šta je vreme? Hajde, Zekane, požuri! Raketa je spremna za lansiranje i ja krećem s tobom. Ali 5, 4, 3, 2, 1, polećemo! Jupi! Znam da si se rastužio jer nisi stigao do Meseca, Zekane. Pa, mi smo doveli Mesec tebi. Nadam se da ti se dopada. predivno je. A to je i prava gozba. Njama! Plavka, da li je sladoled od banana na Mesecu ukusniji nego ovde? Zapravo, nikada nisam ni stigla do Meseca. To je isuviše daleko. Oprosti, Zekane. Nema veze. Mi ovde sigurno imamo ukusniji sir, hleb, sladoled od banana i sveže breskve. Njama! Jesi li razočaran, Zekane? Ne, ovaj mesec je još bolji, jer sam ga posetio s prijateljima. Jupi! Ružo, znaš li da je svemir prepun planeta? Da, Zekane, veoma je kasno. Imali smo naporan dan. Evo ga Jupiter, Saturn, a ova planeta ima ledene krugove. I Mars! Hej, Mars je crven! Ružo? Da, Zekane. Sledeći put idem na Mars! Sigurno ima crvenog sira, njama! O, Zekane.